Složio bih se sa šefom da se u Pirotu, uglavnom, ne u Pirotu, trebalo bi po nekom našem kvalitetu da se pitamo i na strani, ali u Pirotu pogotovo. Mislim da ekipa Sinđelića je u nekom dobrom naletu, imaju dve vezane pobede. Mi smo, izlazimo iz jednog poraza, vrlo neprijatnog za nas, i to nam predstavlja samo dodatni motiv da sutra izađemo maksimalno motivisani i spremni da tu utakmicu rešimo u našu korist i da opet krenemo u neki pobednički niz. Malo je termin nezgodan petak, da li to donekle utiče na vas? Pa ne utiče, mi se spremamo za utakmicu, nije bitno kada je, imamo plan treninga, tako da to na ekipu ne utiče uopšte. Sve golove koje sam dao, tri su na strani, sad protiv Metalca je isto regularan pogoda koji nažalost nije priznat. Nadam se ja da ću i u Pirotu ove sezone da postignem gol. Daj Bože sutra, najbitnije da dobijemo, a sad ko će da postigne gol, manje je važno.